ko ti kaže da neće pokušati ponovo? Pa ono što mislim da je super kod ove serije je to da će zapravo jako široka publika moći uživati u ovome. Ovo je pre svega jedna ljudska priča. Jedna kompleksna serija gde se više žanrova prepliću. Tu imamo i porodičnu dramu, imamo skoro pa i romantičnu jednu priču koja je jako važna, thriller. Ono što je meni najzanimljivije je da je ovo zapravo, čak bih se usudila reći, i akciona serija. Ja sam se radovao pištolju. To me loži još kao klinca da mogu da nosim pištolj i da pucam, tako da mi to mi je bilo uvek, to su neki klinački snovi koje sam konačno ostvario. Pa trudili smo se da te scene ubistva, ajde tako kažem, budu dosta brutalne, ali da ih ne vidimo. Meni je sve jasno, nadam se da će gledalcima isto tako biti jasno. Ovo je opasno od početka, ali sad postaje baš gadno.